Zelena stranka pruža mogućnost glasačima u Šapcu jednu treću varijantu izbora koja će biti intelektualna, kulturna opcija, takođe građanska opcija i domaćinska opcija. Mi ovdje želimo Šapcu da pružimo mogućnost da se ne glasa, da ne bude izbor samo za jednu ili drugu stranu, nego da predstavimo i naš program koji je veoma evropski, savremen, a u isto vreme i tradicionalan. Takođe, smatram da na lokalnim izborima u Šapcu treba glasati ljude, kandidate, a ne nazive stranaka. Birajmo Šapčane, domaćine, ljude koje poznajemo i verujte, smatram da ćemo biti iznenađenje u Šapcu.